Dobar vam dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno nedeljno popodne. 4 stepena u Nišu, juče obeležen, čini mi se juče, Međunarodni dan sreće i prvi dan proleća. I nekako na društvenim mrežama se negde izdvojila rečenica upravo vezana za taj dan. Međunarodni dan sreće i prvi dan proleća, ne znam da li sam manje srećan ili je manje proleće. Nekako ni ovo proleće, ni ova godina, koliko god se nadali i koliko smo se nadali da će sa završetkom prethodne u ovoj novoj biti bolje, biti drugačije, to je valjda u ljudskoj prirodi, da se nada, nekako i ova godina je počela nizom nekih strašnih stvari, nizom nekih tragičnih događaja. Izgubili smo divne ljude i znate, u ostalom i juče je sve nas šokirala, rastužila, raznela negde vest da smo ostali bez dva divna čoveka i dva velika muzičara, dva velika prijatelja, dvojce Nišlija koji su svaki na svoj način bili sinonim za ovaj grad. Minja Marković i Miša Jović više nisu sa nama i sad ja opet rizikujem da upadnem u one onako stereotipe kada kažem uvek će biti deo nečijih života i deo odrastanja i svih nas i ovog grada i onog gradskog i građanskog što je bilo u Nišu, ali eto, nisam mogla da ne započnem ovu našu nedeljnu priču bez pominjanja ovih zaista divnih ljudi, uz veliko, naravno, i najiskrenije saučešće njihovim porodicama. Negde je to bila i želja moga gosta, naravno, da danas je ovo naše druženje i ovu našu priču nedeljnu započnemo upravo sećanjem na ovu dvojicu Nišlija sa velikim N, opet kažem, da ne zvuči stereotipno, ovo jeste iskreno od srca danas. Sa mnom Nebojša Ozimić, viši kustos istoričar, pesnik, kako god, ali Nišlija je čovek koji je od uvek voleo sve ono što jeste Niško i ono što jeste negde, ona niška duša. Dobar dan. Dobar dan. Najpre bih ja želao da se pridružim vaš izrazima saučešća porodicama i prijateljima ova dva moja prijatelja. Svako od njih je obeležio kulturu i svakodnevni život grada Niša u svom periodu. Ja sam pripadam generaciji koja je odrastala uz lutajuća srca i koja je lepila nalepnice sa njihovim likovima na sveske i torbe. Sa Mišom Jovićem sam naravno i sarađivao i u Studentskom kulturnom centru. Svesrdno je pomagao udruženje Pomoć ugroženim Nišlijama sa različitih pozicija i da sad ja to ne pričam, ali svi znamo da su oni ostavili dubok trag kako u kulturnom, tako i u jednom društvenom životu ovog grada. Prosto smatram to za veliki gubitak i nadam se da će ta pošast, eto, sa njima makar da stane. Nekako, zaista mnogo smo ljudi izgubili u proteklih godinu dana i nikada više kao u tih godinu dana, čini se, nije se osetio taj odlazak ljudi koji su na mnogo načina činili upravo to što ste pomenuli. Kulturni život naše grada, nešto što se valjda samo po sebi podrazumevalo. Nešto što, zašto su oni bili sinonimi. I onda kada ih nema više, onda jednostavno osetite kako se kida parče jednog grada, parče jedne duše, parče svih onih koji vole taj grad. Pa znate kako, prosto napuštaju nas ljudi koji su u svaku svom segmentu dali mnogo sebe u svom radu, u svom pregalaštvu da se negde u onom domenu u kome su bili poznati nešto uradi. I mi koji smo tu negde neka generacija plus minus, lagano dolazimo u onu situaciju iz stiha Arsena Dedića da nećemo imati s kim da ostanemo. Da ostarimo ako svi oni odu.
prosto gledam, ja sam bar u poziciji da gledam kako svi ti ljudi za koje niko nije ni pretpostavio da će svanuti dan bez njih, napuštaju ovo društvo, odlaze svakako u bolje društvo i teže je da se prihvati činjenica da moramo da nastavimo da živimo sa bitno osiromašenim društvom. Postoji ta jedna teza koja je u svojoj suštini loša, da smo mi mali narod da bismo gubili tako mnogo ljudi koji su veliki po svom delu. Mi nismo mali narod. Mi ni u brojci nismo mali narod, ali to ćemo na stranu. Prosto, mi smo narod koji je dao velike likove, koji ima jake pojedince. Možda se nikad nismo uspeli da u društveno dobro organizujemo, kao što su to neki drugi, ali smo imali uvek jake pojedince i ti jaki pojedinci su znali da iznesu sve ono što je trebalo uraditi za sredinu u kojoj su stvarali. I tu je možda najbitnije i podvući. Mi nismo mali narod, mi smo narod samo velikih i dobrih pojedinaca. I to dobro treba da se trudimo na svaki način, u svakom trenutku da negujemo. Vreme je takvo da odnosi sve, kao poplava. A na nama je da se trudimo, na nama, ajde kažem starijima, je da se trudimo da ostavljamo onoliko koliko možemo i koliko je do nas dobro seme, dobre ljude, da pokušamo da pomognemo mlađima da u ovim nesrećnim vremenima prosto stasaju i daju i oni onoliko koliko bismo mi očekivali da daju ili koliko smatramo da mogu. Što mi sada živimo, kad kažem sada, opet mislim na poslednjih godinu dana, nešto što se zove nova normalnost. I tu novu normalnost smo svi prihvatili kao nešto što se samo po sebi podrazumeva. Nekako, bez obzira šta god da se dešava ili na koji god način pokušali da skrenemo pažnju, sve se vraća u situaciju pandemije, novog svetskog poretka, vakcinacije, razboljevanja, raznih mera, pokušaja zaštite. Negde potpuno su skrajnute neke druge stvari, što je verovatno i normalno u situacijama tako velikih svetskih, pogotovo zdravstvenih kriza, ali negde istorija, i stalno govorimo o tome, da je istorija učiteljica života i da li se nama Srbima ona ponavlja zato što smo mi loši đaci, ili nikad ne naučimo dovoljno do kraja ono što treba, ili ne primenimo ono što smo naučili. Istorija nam je pokazala da su i kroz sve dosadašnje velike svetske krize ljudi opstajali, da se jednostavno samo velikim svetskim krizama stvara neki malo drugačiji svetski poredak. Pretpostavlja se da će i ova i ovakva kriza, i kada se jednog dana bude završila, iznedriti jedan novi svetski poredak, jednu drugačiju postavku stvari, ali gde su u toj postavci stvari one klasične vrednosti? Gde je umetnost, gde je istorija, gde će nam biti to neko znanje, ta neka opšta kultura, sve ono, svi oni postulati na kojima smo mi rasli, a koji čini mi se ovo novo vreme malo briše i malo postavlja neke drugačije uslove i granice. Pa vidite, ako mi živimo u vremenu koje, ja ne volim da kažem novi svetski poredak, jer to bi podrazumevalo da postoji stari i da će taj novi da zastari i da će opet biti neki novi. Ne. Prosto, mi živimo u jednom dehumanizovanom društvu, u jednom vremenu koje je projektovano da bude ovako kako jeste, a to je da uslovi udaljenost među ljudima. Da više vaša bol nije samo vaša, već i moja bol. I da naša bol nije samo naša bol, već bol našeg društva.
i da bol jednog pojedinca zapravo treba da bude bol celog društva. Toga više nema. To se gubi pred naletom svih ovih mera koje se preduzimaju s pravom, verovatno, da bi se spasili životi. Sa druge strane, više ne dolazimo jedni kod drugih na slave. Prosto strah je zavladao nama. Strah da će, da će nas neka nevidljiva bakterija ili šta je već virus uspeti da pokosi. Taj strah parališe. To je isti onaj strah koji su, kojim su nacisti vladali u Drugom svjetskom ratu. Pa tako su i bila, recimo, pet vojnika su vodili 1000 logoraša na streljanje. I, niko, i svi su uredno išli na pogubljenje. Zašto? Zato što su bili okovani strahom. Niko nije pomislio, idem ja da poginem da bi drugima bilo bolje. Ne, strah je taj koji vezuje ljude, strah je taj koji razara organizam i kada se taj strah dobro usadi u sve nas, naravno da će se to odraziti i na naš svakodnevni život, pa samim tim i na potrebu da odemo u pozorište. A zašto bismo išli ako možemo predstavu da gledamo online na YouTube-u? Isto tako, zašto bismo otišli u muzej da vidimo neku izložbu, ako možemo opet to da vidimo virtualno, na jedan virtualan način. I tako mi stvarni svet zamenjujemo jednim virtualnim svetom. I naša prijateljstva sve češće postaju virtualna na društvenim mrežama. Pre neki dan mi je ponuđeno na Facebooku prijateljstvo sa Batom Živojinovićem. Znate, a Bate odavno nema. Prosto, polako mi počinjemo da gubimo svest o realnosti. I u takvoj jednoj izmenjenoj svesti možemo svašta da prihvatimo kao normalno. Pomenuli ste da živimo u drugoj normalnosti. Nije. Sve ovo što mi živimo nije normalno. Ali je drugačije u odnosu na ono prethodno. Sad, gde se, i da li je ova opet ta nova normalnost, druga normalnost ili nenormalnost, da li briše ono što jeste identitet, kako lični, tako i identitet jednog naroda? Ako smo svi suočeni sa jednom sveopštom pretnjom, onda ispada da u datom trenutku se brišu neke granice ili bi trebalo da se brišu, da se brišu neke podele i da smo svi suočeni sa jednom zajedničkom ili suočeni smo sa jednim zajedničkim neprijateljem, kako se to sada kaže. To pitam prosto ovih dana i poslednjih dana se ponovo negde nameće tema nacionalne istorije, tema vrlo osetljiva, a čini mi se opet nekako, da li nametnuta, da li se ona sama po sebi nametnula ili je nametnuo neko drugi, opet tema nekih podela. Ponovo se priča i da li treba da se priča na taj način u 21. veku i ali moramo da se sećamo ili možemo malo i neke stvari da dovedemo u drugačiju postavku, ponovo se podvlače sve moguće razlike. Dakle, ponovo je aktuelna priča četnici, partizani, ponovo je aktuelna priča o logorima. Film Dara iz Jasenovca je negde povukao opet neku vrstu raznoraznih podela. Zašto taj film nije ušao u konkurenciju za Oscara, da li zato što je loš film ili zato što tamo neki koji su sedeli u komisiji nisu mogli da pretpostave da se to i ne žele da priznaju da se to zaista desilo. Zašto se film Quo Vadis Aida našao u konkurenciji? Da li je to ponovo podela između Srba i Muslimana? Ponovo te neke podele. Jedna stvar je deliti ljude, druga stvar je ne zaboraviti svoju nacionalnu istoriju. Jesmo li mi uopšte uspeli kroz godine i vekove unazad da gledamo, mi kao narod da raščlanimo šta je naša nacionalna istorija, do koje smo mere zaduženi i dužni da se borimo
za nju, a do koje mere i kada u tom trenutku i u kom trenutku to prelazi u neke druge stvari? Pre svega, ljudi koji su tamo zaduženi za dodelu nagrade Oskar, su maksimalno ispolitizovali priču o stradanju naroda i, naravno, pokušava se da se uradi nešto što nije dobro. Pokušava se da se relativizuje Jasenovac poređenjem sa Srebrenicom. Naravno, lobiji rade svoj posao. Onaj koji je vrlo ružno pisao Dari, ja nisam film gledao, ali prosto onaj koji je ružno pisao Dari, naravno da je Quo Vadis uzdignuo na pijedestal nečega najnovijeg u filmskoj kinematografiji, nečega novog u filmskoj umetnosti što će promeniti svet. Naravno da neće promeniti svet, naravno da je to jedna ispolitizowana tema, naravno da je Dara iz Jasenovca, kao i mnogi filmovi na tu temu pre toga, samo jedna od jedan deo slagalice koji se tiče Jasenovca i ne samo Jasenovca, Prebilovaca i ne samo Prebilovaca, dakle, divljačkog ubijanja Srba i Jevreja na teritoriji nezavisne države Hrvatske. Kad kažem nezavisne države Hrvatske, ja ne mogu da kažem da je to bila samo 41. i 45. To je ista ona 91. godine koja je formirana. To je ista ona koja je proterala Lordana Zafranovića, koja mu je oduzela kameru da ne bi snimao Decu sa Kozare. Lordan Zafranović je pre par godina dao izjavu da opisao kako je on saznao za Jasenovac. I onda je rekao da će, ako niko drugi nema tu potrebu, da će on lično da ode u Jasenovac, da klekne i da zamoli oproštaj u ime nekoga ko je rođen u Hrvatskoj. Jer niko pre njega to nije uradio, a to je civilizacija. Kao što je Willy Brandt u Auschwitzu klekao, u ime nemačkog naroda. Znate, u ovakvim vremenima tek ponegde istrči jedna veličina ljudska, jedna ljudskost koju i u ovom slučaju Lordan Zafranović pokazuje kroz čitav svoj opus, insistirajući na tome da se mora raščivijati i da se mora priznati taj zločin koji je nezavisna država Hrvatska počinila na teritoriji, na svojoj teritoriji, prema svojim stanovnicima. E sad, potreba da se prave serije, filmovi na nacionalnu temu, prosto svaka vremena koja su klizava i koja su istorijski nategnuta, imaju istorijske događaje koji se valjaju, imaju potrebu da jačaju taj neki nacionalni osjećaj. Ja mislim da mi to radimo nespretno. Imajući u vidu kako su rađeni Nemanjići, naravno svi mi očekujemo nešto od tih serija katarzično. A činjenica je da kada se to da li kroz seriju Ravna Gora, da li kroz Nemanjiće, da li kroz sad Aleksandar od Jugoslavije, ili kroz neku četvrtu, kada se to ipak snimi, kada se pokaže, nama ni to nije dobro. Nikada mi neće biti dobro, zbog toga što mi nismo shvatili jednu stvar, a to je da smo mi u svim ratovima, ajde da kažemo prvi, drugi svetski rat, ubijani samo zato što smo Srbi. Dakle, to je stalna teza koju treba ponavljati dok se oči ovoliko ne otvori i dok se to ne shvati. Ne zbog toga što su jedni pripadnici jedne političke ideje, a drugi druge, već zato što smo Srbi. Ustaše su klale decu u jaslicama, odojčad. Dakle, ne zato što su kršteni u pravoslavnoj veri, već zato što su Srbi.
Da li u ovoj... Ja se izvinjavam. Dakle, mi moramo kao narod da shvatimo da mi kao Srbi, bez obzira na orijentaciju, u jednom trenutku mi moramo da se ujedinimo. Moramo da shvatimo da što nas bude manje i što više budemo razjedinjeni, idemo u propast kao narod. Šta je sa onom pričom da je 21. vek i da bi trebalo i mržnju i stradanja i sukobe ostaviti da bi moglo da se krene napred? Da li to može da se ostavi iza sebe ako se pre toga ne raščiste odnosi i ne dođe do ovoga? Kakve veze ima što je 21. vek? Ajte vi recite tamo Turcima i Grcima da je 21. vek i da jedan put se dogovore oko te granice i da više nema neprijateljstva. Ajte, recite to isto Rusima i Ukrajincima. Recite to, mi imamo svoj odnos sa Hrvatskom. To su sve, i to su stalni tenzični odnosi. Imate Irsku i Englesku. Znači, imate stalno takve stvari. Imate Kataloniju i u Španiji. Prosto imate te tenzije koje, koliko god vi da pričate da je vreme napretka i da je vreme nekih novih stremljenja, problemi su stari i problemi su tu da se rešavaju. Ako ne rešite problem na vreme, to vam je kao gangrena. Dok je zahvatila mali prst, sećit ćete ruku do lakta, a na kraju ćete, ako i to ne uradite, bit ćete srećni ako preživite, sigurno nećete. Ne znam, ali šta je onda sada u ovom trenutku, mislim sada u ovom trenutku pričamo o toj nekoj potrebi i čini se nekako, ja prosto moram da kažem, čini se da se nacionalna politika, da se stradanje i žrtve uvek izvuku u određenom trenutku kada treba javnosti skrenuti pažnju sa nečega drugog. To ništa novo nisam rekla i takva je prosto negde praksa na Balkanu da kad god treba na nešto drugo da se, odnosno da se skrene pažnje sa nekih drugih stvari, potegne se nacionalna priča. Zašto svoj nacionalni identitet? Zašto nacionalno postojanje na Balkanu? Uvek moramo da potegnemo kao argument kada nemamo ništa drugo. A pritom tu nacionalnu našu priču čini se da niko od nas nije zaokružio, niko je nije potpuno doživeo. Mi smo prosto rasli u državi koja je poništavala nacionalni identitet jer smo svi bili Jugosloveni. E sad, u toj Jugoslaviji su neki bili Jugosloveni, a neki i nisu. Zašto se jugoslovenstvo kod Srba toliko brže primilo ili toliko lakše primilo nego kod drugih naroda? Zašto smo mi taj svoj nacionalni identitet i stradanja od, ajde ne od ranije, ali od balkanskih ratova, Prvog svetskog rata, pa nadalje, zarad tog jugoslovenstva, nekako najlakše se odrekli? Pa vidite, od svih naroda koji su u Jugoslaviji ili koji su u okruženju Jugoslavije, ajde, da tako kažemo, koliko je meni k znanju, jedino Srbija nije vodila osvajačke ratove u toj nekoj novijoj istoriji. Dakle, mi smo imali jedan eksperiment Milana Obrenovića ka Bugarskoj koji je trajao nekoliko dana i to je završeno. Sve ostalo, Srbija je vodila odbrambene ratove. Opet kažem, za razliku od svih ostalih koji su pokušavali da osvoje nove teritorije na račun Srbije. I tu vam negde stoji i odgovor. Postoji, Srbi jesu konstitutivan narod, državotvoran narod. I onda smatraju da ono što su oformili tamo neke 18. godine, prosto ne žele da ruše, jer je to njihovo. Svi ostali su se osjećali porobljeno u toj državi. U tu Jugoslaviju jedino su Crna Gora i Srbije unele državnost. I upravo zbog toga su one i poslednje izašle iz nje. Sad, s obzirom da je sada ponovo, opet, kada već pričamo o serijama, filmovima koji negde se bave nacionalnom tematikom ili istorijskom tematikom, Aleksandar od Jugoslavije je počeo da se prikazuje ponovo, ponovo počeo da se prikazuje kao nova serija, ali je ponovo aktualizovao priču o tome je li Jugoslavija bila nužnost
te 918. Da li je Srbije, tu eto, toliko je prošlo, ali dalje tu ne može da se da neki pravi odgovor, čini mi se. Da li je za Srbiju i Jugoslavije u tom trenutku bila nužnost? Znate kako, nama su saveznici nekoliko godina pre toga nudili stvaranje nečega što se zvalo, radno nazvalo, Velika Srbija. I što je kasnije mnogo koštalo. I to je nešto što nismo realizovali, što mi nismo hteli da prihvatimo, a što bi, po mom mišljenju, u mnogome sačuvalo srpski etnos u Hrvatskoj, na prostorima današnje Bosne, da smo prihvatili. Zašto nismo, to tada nije nismo prihvaćeno? Nismo to prihvatili i mi prosto krenulo se za u jednu drugu ideju, u ideju stvaranja te neke Jugoslavije, zemlje u kojoj će svi biti jednaki i koja je od početka, ta priča je zapravo od početka bila neiskrena. Zašto se ulazi u stvaranje Jugoslavije, to je već pitanje za Aleksandra, koji je vodio tu priču. U Nišu je potpisana ta deklaracija koju je zanimljivo prisustvovao samo jedan Hrvat i jedan Slovenac. I niko više, sve ostalo su bili Srbi. Ali mislim da je Aleksandar jednostavno želao veliku kraljevinu. Na onaj način na koji bi svaki vladar želao veliku kraljevinu. Vidi da je, do kraju krajeva, ti isti koje je on želao, ti isti su ga ubili. Da. Ali iz postavke onoga što je nuđeno pre toga, dakle iz postavke toga, iz ugla toga što je nuđeno, da li je Srbija mogla da tada u tom trenutku, opet se stalno povlači priča da je Srbija bila uslovljena i da je faktički bila uslovljena da bi izgubila i deo teritorije, da bi izgubila i deo ljudi, da se nije išlo na Jugoslaviju i na tu priču objedinjenja svih Slovena u jednoj državi. Da li bismo zaista izgubili? Srbija je najviše izgubila. I Srbija i danas gubi. Stvaranjem Jugoslavije. Ali da se razumemo. Srbija i danas gubi. Ne znam koliko je poznato, mislim da sam to pominjao već u jednoj emisiji, 44. godine, avgusta meseca, oko 200.000 domobrana i ustaša se presvuklo u partizane. Dakle, oni su isti oni koji su klali i ubijali, su došli kao oslobodioci. Mi danas znamo za decu nekih državnih činovnika, čiji su roditelji bili zapravo egzekutori po Srbiji. Šta je s tim? Ti isti ljudi su, njihova deca, danas vladaju Srbijom. Ne, nisu Marsovci. Znate, ako su u periodu od oktobra 44. do februara 45. godine na prostoru Srbije, ako je streljano oko 40.000 ljudi, pri svemu tome, do tog broja, do tog februara, se zaustavilo streljanje na intervenciju Francuza i Engleza. Dakle, moglo je još da traje. Svi su bili pod optužbama da su sarađivali, da su pasivno sarađivali, da su bili simpatizeri okupatora i tako dalje. Ili domaćih izdajnika. Dakle, kad ste vi pobili 50.000 ljudi, 40, možemo sad govoriti o brojkama, u toj Srbiji, a pri svemu tome, na Sremskom frontu vam izgine po procenama, po vojnim procenama, minimum 30.000 momaka od 18 do 20 godina. Vi ste isekli tu Srbiju. Ta Srbija je doživela zapravo ono što je doživela u Prvom svetskom ratu, u Topličkom ustanku. Ugašene kuće i kuće gde su ostali samo stari ljudi na ognjištu. Došli su neki drugi ljudi u tu Srbiju, zauzeli su druga mesta i nastavili da vladaju.
prema svojim pravilima. Ima li onda, ajde, pomirenja na Balkanu? Može li biti pomirenja na Balkanu? Balkan je jedno čudno mesto gde se sve rešava brzo, kratko i jasno. Ali se dugo taloži. Znate, i prosto, ja to ne bih da prizivam, ni na koji način, ali previše se taloži. Previše je, evo sada se priča o nekakvim granicama Srbije, Kosova, ono što je, jeli, najaktuelnije. Svi znaju, svako ko je, ne mora da ima ni srednju školu, da promjena jedne granice uslovljava pod sistemu domino efekta promenu, odnosno stavljanje po znak pitanja druge granice. I tu onda neminovno dolazi do sukoba ili do intervencije velikih sila. Šta je s ovim današnjim generacijama? S obzirom da živimo svi, ali oni su porasli u vremenu jedno malo drugačijem, sa mnogo manje znanja suštinskog, sa mnogo bržim povezivanjem međusobno u jednoj digitalnoj eri i čini se da nisu zainteresovani mnogo za te neke stvari koje bi trebalo da budu elementarne, a to je poznavanje istorije sopstvenog naroda. Da li ove nove generacije su možda neke generacije koje će, možda ni zbog čega drugog, već prosto zbog ne želje da se bave istorijom, izbrisati granice? Pa granice ne mogu da se izbrišu. Ne. Prosto možemo samo da govorimo o tome da li su ove generacije mladih ljudi spremne da prihvate realnost koja će im se ponuditi u jednom trenutku ili ne. Iz onoga što ja imam prilike da vidim u svakodnevnom životu, postoje, naravno, kao i uvek, postoje dve ove grupe. Jedna koja je savršeno interesuje, praktična grupa, i druga koja je vrlo zainteresovana da uzme aktivno učešće. Ali ono što je i za jedne i za druge karakteristično, to je da su oni odrastajući i formirajući se, a eto, recimo, moj sin stariji je 91. godište. Znači, on se rodio u raspadu jedne zemlje. Kada je pošao u školu, bilo je bombardovanje. Od istih onih koji su nakon godinu dana nama bili prijatelji. A nakon 4 godine nakon toga su proglasili svoju nezavisnost. Tamo negde. To je generacija koja odrasta uz saznanje da je njima nešto uskraćeno, da oni su uskraćeni za neka saznanja, jer sve ovo što se događa im ne deluje logično. Udžbenici takvi kakvi su i kakvi se pišu, i ovde podržavam 100% profesora Kavčića, odmah da se razumemo, mislim svaka mu čast. Udžbenici takvi kakvi se pišu su skaradni. Ne uopšte ne ulazim u to i ne bih sada pričam ko su autori tih udžbenika. Negde ima zaista dobrih, negde ima odvratnih, negde ima takvih teza i takvih tema gde kada bi vam to učenik ponovio u odgovoru, vi biste mu dali jedinicu. A to su pisali akademici naši. I onda sad dolazimo i do akademije. Jer sad se pojavljuje jedna skupina srpskih intelektualaca koja ne želi da uđe u Srpsku akademiju nauka i umetnosti. Zašto? Zato što se Srpska akademija nauka i umetnosti, odnosno njen predsednik, izjašnjava u jednom prilično problematičnom stilu. Ne ograđujući se, ne praveći ograde, ne. On jednostavno kaže da Kosovo nije deo Srbije. I sad ti kaže, ti sad to slušaš, ti koji ne moraš da imaš nikakve veze sa istorijom ili sa bilo kojom naukom, ali ti više tu instituciju koja ćuti na to ne možeš da poštuješ, kako god se ona zvala i kako god u njoj seda. Jasno, ali kako onda pričamo o novim generacijama, o mestu
istorije kao učiteljice života u odrastanju i obrazovanju svakog od njih, kako se postaviti eto, prema njima, da ne budu opterećeni prošlošću, da ne bude prošlost ta koja će ih ograničavati na ovaj ili na onaj način, ali da budu svesni toga šta se dešavalo na ovim prostorima narodu kome oni pripadaju. Bez obzira koji to bio narod na Balkanu, da se razumem. Pa nije bez obzira. A nije bez obzira? Nije bez obzira. Zašto? Je li istorija samo jedna ili ispada ovde na Balkanu, svako ima svoju istoriju? Pa, i svako piše znači, svoju istoriju. Istorija se inače deli na opštu i nacionalnu. Dakle, opšta vezuje nacionalne istorije. I ona je, ili bi trebala da dakle, bude ista za sve. Dakle, nacionalne istorije su osnov. Ja sam se začudio kada sam bio u Grčkoj i kada sam tamo imao prilike da vidim i da čujem i da saznam da njima istorija počinje od da je dominantan predmet u školovanju. Znači da i dan danas oni pevaju grčku himnu pre početka časa. Gde to vi imate kod nas? Gde vi imate tu vrstu negovanja elementarnog nacionalnog osjećanja? Pa nemate toga. Naprotiv, vi ćete otići na utakmicu gde naši ljudi zvižde našoj himni. Je li do himne, je li do ljudi? Uvek je do ljudi. Uvek je do ljudi. Uvek je do ljudi. Jer kao je god da je himna njoj ne zviždem jer je moja. Tako, mi smo stvarno tu sluđeni. Oni, mladobosanci, ubili Ferdinanda. Oni su odrasli na pesmama Filipa Višnjića. Oni su odrasli na pesmama o nekim junacima. Kod nas se najviše tako vaspitavaju deca, hteli mi to ili ne, kroz te neke velike ličnosti u istoriji za koje se kaže da su mit. Ne, nisu mit, one su istorija. I upravo tu, u tom nekom našem sećanju je Kosovo možda izuzetno važno. Ceo taj srpski etnos, Kosovo je taj žleb koji ne sme nikako da se pomeri. I za nekoliko godina vidjet ćete, pevat će se pesme o momcima sa Košara ili Paštrika. Prosto koliko god da u Srbiji postoji jedan autodestruktivni element neće moći da se zaboravi. Mi smo narod koji voli junake, koji poštuje junake. I da bi negde možda nacionalna istorija trebala da se izučava kao poseban predmet. Ne kroz serije. Zašto poseban? Zato što čini mi se o nacionalnoj istoriji najmanje znamo. I nekako, ja sad ne znam kakvi su sada udžbenici istorije, ali uvek se štrpne malo od svoje istorije, pa se stavi udžbenik, a onda se, jel te, uči opšta istorija i ta neka opšta postavka stvari. A najmanje znamo o sopstvenoj istoriji, kao narod, moja. Mi smo poginuli od želje da budemo deo Evrope, moderne Evrope. Upravo zato kažem, po meni, ja bih lično volela, sam završila sa školovanjem, nikad nije kasno, jel, da se još nešto nauči, da recimo postoji poseban predmet koji bi se bavio, odnosno nacionalna istorija koja bi se učila od prvog razreda. Da se negde, upravo zato, o tome, vezano zato što ste rekli, da smo negde narod koji zaista ima čime da se ponosi. Treba da se ponosi svojom nacionalnom istorijom. Nikada napadači, nikada osvajači, uvek odbrambeni ratovi. Toliko ljudi je izginulo za slobodu ove ili one države, ali države u kojoj su živeli Srbi. A toliko toga smo zaboravili ili nismo ni naučili kako treba. Možda bi jedna drugačija postavka stvari trebalo da bude takva da se nacionalna istorija izučava kao poseban predmet. Nacionalna istorija prosto vapi za jednim novim, sa novim sagledavanjem, novim čitanjem, pa zašto ne i novim pisanjem. Jer ja bar kad pogledam te neke udžbenike i sve ono što se piše, stvarno se stiče utisak da je nama, da mi, naša istorija počinje od Nemanje pa nadalje. Nigde ne, ono što je bilo ranije, a
što je takođe poznato, se ne uopšte ne ističe u prvi plan. I na taj način mi sami sebi sečemo istoriju. Nije nam to potrebno. Mislim da nam nije potrebna kao posebno nacionalna istorija. Prosto, to je isto kao građansko vaspitanje. Šta vas uče na građanskom vaspitanju? Pa što vas uče i kući i roditelji? I što vas je baka učila? To su najbolje škole, verujte mi. Ono što vas je baka nekad i deka što su vas učili i ti moralni principi koje su vam oni usadili, to je ta tradicija, to je to što je deo vas. Hvala vam puno što ste bili gost televizije Bele. Mi eto malo, malo se dotakao smo, možda ne dovoljno, istorije i onoga što jeste suština ili bi trebalo da bude suština svakog naroda. Ja se opet vraćam na onaj početak. Čini mi se da se na ovim prostorima istorija nikada nije dovoljno dobro učila da nam se greške iz nje ne bi ponavljale. Da li bismo mi bili bolji đaci, da smo bili bolji đaci, da li bi nam ta učiteljica bila manje stroga, učiteljica života, ili je to ipak neka druga priča? Srbija je zemlja, kao i Balkan, uvek između istoka i zapada. I uvek će istok i zapad određivati kojim će putem ići Srbija. E sad nama nedostaju tako dobri igrači kakve smo nekada imali. Ja se nadam da sa stasanjem jedne mlade generacije koja je preživjela NATO agresiju na Srbiju, da će stasati jedna pametna, obrazovana, dobra generacija koja je recimo Novak Đoković uzor i koja će biti dostojna tome da može da razgovara i sa jednima i sa drugima, a na korist Srbiji. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Slede reklame, nakon toga gledamo priču iz sasvim drugog ugla.